Šta kaže mala krsna? Meni je žalosno da komentarišem ovog dečka. Jer prosto mi je žao da vam samo nešto kažem. On podhitno mora da podseti neuropsihijatra. Ili psihijatra. Jer dečko odlepio skroz. Ja njega znam lično. Dejana zna to i Vesna. Dragojeviće, porodicu. Kako ih znaš? Znam ih iz jednog drugog... Išu na Girosu. Dobro, ja ih znam iz spoljnog sveta. Da, iz spoljnog sveta, tako reći, i ja isto. Dobro, dobro. Neki reality drugi. Dobro. On ljubomoran na svog rođenog brata. Tako je. U kom smislu? On sve bi oprostio i ovo sa cara i da bude i sa Janjuša i sve. Ali ne može da oprosti bratu rođenom. Šta? Ne može da oprosti zato što ona je flertovala ranije sa Davida Dragojevića. U jednom drugim reality gde je bila. Dobro. On kaže, ja mogu videti za novu... Pa što je oženio ako... E, pa vidiš, ona je to njemu radila iz inata. Ona je njega uzela iz inata brata rođenog. Aha. Gde je flertovala sa rođenog brata. Možete razda je možda to glavni razlog zašto oni ne pričaju sada sa Davidom. Mislim, iz svih ovih godina. Sa Davida, ništa drugo. Ja vam ovde potpisujem da on sa rođenog brata ne priča samo zbog Dalile. Jer je njegov brat rođeni bio zaljubljen u Dalilu. Misliš Dalila u njega? U stvari Dalila u njega. Ona dok je bila sa Vuletića, ovog Mladena, raskinula sa Mladenom, ušao je David. Imali su neku priču u tom realitiju, međutim, on je nešto prozvao i ona je prozvala Dejana, ušao je Dejan Dragojević. Gde se ona zaljubila u Dejana Dragovića, nije se ona zaljubila. Nego ona to uradila u ime brata. A sva priča... Šta se to dešavalo? Molim te me, zanima me samo... Glas naroda kaže ovako. Šta kažeš? Je li on dobar momak? Je li se gubi podrška koju je imao... On je imao podršku Balkana, ljudi iz Bosne. Šta se sad dešava? Trenutni tas njegov u Bosni, koji je njega podržavao i dan danas ga podržava. I cela Bosna, i Hrvatska, i on ima... Mnogo fanova. Ali znate o čemu se sad radi? Sad je on propao. Povodom pomirenja sa Dalilom. On je propao načisno.